kao final verzija, zašto sam imao probleme sa policijom. Išao sam da dajem, a to ne sam da go... Da, dao sam izjavu, dao sam izjavu o klipu, ovo, ono i to je to. Eto ljudi, znači, ali najviše mi iznevrirao policajac koji je uperio lampu u mog psa. Pa jebem ti pilav od zečih jajeta. Ko si ti da uzimaš lampu i da blicaš na mog kjera? Glavu ti poljubim. Ju, brat, samo da sam bio kući, vidi, ubio bi me od batina. Ljudi, malo zezancija, ali sve u svemu, kaže Simi, koji je to klip? To je, brate, klip 24 sata policajac! Zeban se, malo mi pukla glas. Eto, ljudi, znači, acab. I slušajte moju ideju, kad mi dolazila policija, a Keva se stresira, brate, razumeš? Zamislite, brate, ono, Kevica, brate, razumeš, se stresira, dolazi policija na kuću, brate, zbog klipa, razume, debilčine, ono, razumeš, šta si ti izvodio muda? I kako se zove, ja sam teo da napravim majicu ACAB 1312, teo sam da nosim kroz klipove majicu 1312, ali na kraju nisam.